Poštovani gledaci, kao što sam na početku najavila, naša medijska kuća danas obeležava 21 godinu postojanja i rada. Tim povodom sa mnom u studiju direktor regionalne televizije Pirot i glavni odgovorni urednik Vladimir Veljković. Dobro jutro i srećan 21. rođendan. Dobro jutro i tebi, naravno i svim našim gledalcima pre svega, naravno svim zaposlenima i onima koji su ikada radili u televiziji, srećan 21. rođendan. Sada smo punoletni po ovim američkim zakonima. Tako je, na čelo televizije možemo da budemo na ti, bez obzira što se tiče funkcije, kolegi smo pre svega. Ti si 5 godina na čelu televizije Pirot, prošlo je dosta novinara, montažera, kamermana, organizatora. Šta je ono što se promenilo, ti si gotovo od osnivanja u televiziji Pirot? Menjale su se te neke tehničke stvari, ali šta se još menjalo? Menjalo se zaista puno toga. Od svih tih tehničkih novotarija televizije Pirot je nastalo u jedno specifično vreme. Znači, naš zvanični početak je 99. godine, ali ljudi su i pre toga, dakle već 97. počeli da stvaraju tu neku televiziju, ali meni je jako drago što su ti ljudi koji su stvarali televiziju, ja moram da ih pomenem, dakle to su i Miloje i Dragice i ta prva garnitura novinara i svih ljudi iz tehnike, imali zaista viziju, već tada imali viziju jedne moderne, savremene digitalne televizije, tako da je svima nama koji smo kasnije dolazili bilo u velikoj meri olakšan taj neki posao. Promenilo se od vlasničke strukture, dakle televizija Pirot je počela kao deo jednog velikog javnog preduzeća koji je imao neka tri dela, dakle Sloboda, potom radio i televizija kao najmlađi, najnoviji mediji. Poslije toga usledile su dve privatizacije, sada privatizacija već 5 godina, čini mi se da funkcioniše prilično uspešno. Dosta toga se promenilo od toga da smo mi na početku rada ove televizijske kuće, evo Milutin Kostić koji je sad organizator, je nekada čekao kasete i slao kasete na putem autobusa, a sada sve razmenjujemo putem neta, dakle od tehnike, strukture, samog poslovanja televizije, mnogo toga se promenilo, mnogo ljudi prošlo i ono što je meni jako drago, svim tim ljudima ostali smo i dalje dobri prijatelji. Tako je, pomenuo si malo prije Miloje, tu je i Jelena Marinković, tu je puno, Aleksandra, Ljerka, zaista Igor, da ne zaboravim, Milan Ilić, puno ljudi, ne bih želio stvarno nekog da zaboravim. To da sarađujemo sa bivšim radnicima govori i o nama, da li to znači da mi dobro radimo, da uvek imamo dobre teme i kakva je uopšte saradnja televizije Pirot sa drugim medijima? Bilo bi lepo da građani to znaju. Ja se nadam da sarađujemo odlično sa svim bivšim radnicima. Evo čisto da pomenem, ove subote Snežana Manić, koja je sama bila jedno kratko vreme urednika, koja sada radi u okviru jedne nevladine organizacije sa Jelenom Marinković, koja je takođe bila urednik na ovoj televiziji, organizuju jedan interesantan projekat koji se tiče obuke srednjoškolaca koji žele da se bave novinarstvom i one će to obaviti ovdje kod nas u televiziji Pirot, što je meni jako drago, pokazuje da smo posle svega ostali dobri prijatelji, pardon. Inače, sarađujemo sa mnogim televizijama, od, ne znam, ajde da krenemo od SOS kanala sa kojima sarađujemo, pa možda 15-20 godina, i oni su menjali vlasničku strukturu, ali ta neka saradnja je ostala na nivou sporta, dakle mi im šaljemo redovno naše Sportsko srce, se emituje i u okviru njihove programske šeme, što pokazuje da je ta emisija još kada je formatirana i sada se poprilično dobro radi, sarađujemo sa mnogim televizijama, ne znam, sa Niškom zonom, sa raznoraznim televizijama i nadam se da je to neka obostrana korist. Nama, ja mislim da mi i sami imamo pun program, poprilično dobar, dakle program koji proizvode novinari i ljudi koji rade u tehnici u televiziji Pirot, ali eto, čini mi se da je i ovo interesantno da vide naši gledalci kako rade i drugi kuće. Dao si mi lepa uvod u to o čemu ćemo pričati u narednim minutima, a to je upravo taj program. Informativa je nešto na čemu se zasniva naš program, karakteristični smo po tome da idemo uživo, dnevnici, hronika Pirotskog okruga na dlanu, imamo autorske emisije, oprobali smo se malo u dokumentarnom programu, sada radimo jedan važan projekat koji je veoma dobar i kvalitet. Pa da, taj dokumentarni program je nekada bio karakteristika ove televizije, pored informativnog programa koji je uvek bio, dakle, ta neka primarna stvar u radu televizije Pirot.
U posljednjih nekoliko godina vratili smo i taj dokumentarni program. Evo, ja moram da pohvalim i tvoj film koji je ove godine već bio na nekoliko festivala. To su neki projekti koje radimo pre svega sa Ministarstvom kulture i informisanja i u proteklih nekoliko godina uradili smo 3 ili 4, čini mi se, veoma interesantna projekta. Pomenuću projekat u Pirotskom govoru, dakle, zaista sjajno je urađen što se mene tiče, vidim da je prošao i jako dobro i kod ministarstva kada su ocjenjivali sve to. Radili smo projekat u vantelesnoj oplodnji, a čini mi se da će ovogodišnji projekat koji radimo o Staroj planini, koja je postala praktično hit u cijeloj Srbiji. Eto, u nam... svetu dolaze da, ljudi sa strane. Mi kao da smo predostavili to, s obzirom da smo taj projekat najavljivali nekoliko godina. Ove godine, početkom godine, zvanično smo znali da ćemo raditi čitav taj projekat i sada naša vredna ekipa je stalno praktično svakog dana na terenu i zaista ljudi su bili negdje gdje ne samo ni jedna televizijska ekipa nije bila, nego praktično nije bilo ni ljudi ranije koji su obilazili neka ta skrivena mjesta Stare planine. Naš kolega Denis Ranđelović će to danas delimično, zapravo jedan mali deo predstaviti u okviru našeg informativnog programa, čisto da ljudi vide šta će moći da, šta mogu da očekuju do kraja godine, ali ja sam siguran da će to biti zaista jedan skoro pa savršen dokumentarni serijal. Tu imamo također pomoć od našeg bivšeg kolege, od Vladimira Mitića, Pudla svi ga znaju. Što se tiče konkretno tog projekta, dronom sada imamo fantastične kadrove. Koliko televizija Pirot se nekako, što se tiče tehnike, dobili smo nove kamere, da li u najavi možda dron, šaljemo HD signal, da, šta je sve ono što... Pa što se tiče toga da smo dobili te neke dobre kadrove dronom, tu pre svega da se zahvalim ja i Vladi, ali i Aleksandru Ćiriću koji nam je također pomagao, Milan Petrović, isto naš bivši kolega, nam stalno pomaže oko toga. Međutim, meni oko čitavog tog projekta nije najvažniji taj dron. Meni je zaista jako drago što je ekipa televizije Pirot otišla na ta neka zaista skrivena mjesta i vidjet ćete iz razgovora i sa speolozima, dakle, ulazili su i u pećine gdje dron baš ne može da uđe, ali ljudi mogu i snimili su fantastične kadrove. Ja mislim zaista da će ovo biti prvi put da ljudi uopšte ikada vide te neke slike sa Stare planine. Što se tiče tehnike, pa tehnika je takva da u nju naprosto morate stalno da ulažete, jel? Čak i mobilni telefoni traju godinu, dve, koliko vam traje i onaj paket. Mi smo počeli prvo, onako možda čak i malo stidljivo, sa živim uključenjima u jutarnji program, a eto sada emitujemo uživo i cele fudbalske utakmice i sva neka interesantna dešavanja. Radili smo direktan prenos otvaranja salona knjige i grafike, otvaranje božićne škole sporta, tako da su ta neka živa uključenja sada postala otprilike neki standard ispod koga više čak i ne možemo da idemo. I evo za kraj, ljudi čine tu televiziju, da pomenemo ne one najvažnije, daleko od toga, svi smo ovdje važni, svi smo mi neka ekipa, da li nas je dovoljno za normalno funkcionisanje? Pa ljudi nikad dovoljno, mada ono što je meni jako drago to je što su se svi ljudi koji su radili na televiziji Pirot dodatno obučavali, pa sad svako radi po nekoliko poslova, ali to je čini mi se standard koji je postao na svim modernim televizijama. Trenutno nas je 20 u televiziji Pirot, trudimo se da pokrijemo sve ono što je najinteresantnije na teritoriji čitavog Pirotskog upravnog okruga, s obzirom da imamo i taj prefiks da smo regionalna televizija, a ne lokalna. Ova ekipa ljudi, pogotovo novinara, ja mislim da boljih nema ovdje u okruženju, tako da sam ja poprilično zadovoljan. Zoran Panić, naš urednik, on svakog jutra sve to mi nekako čekamo, uređujemo. Čekamo kritike da mi kaže što. Evo sad ćemo da čujemo od njega, da pomenemo i njega što se kaže. Hvala najljepše na ovom gostovanju u tvojoj kući i želimo bar još minimum 21 godinu, pa ćemo poslije da se dogovaramo. Hvala.